živimo u izuzetno nezdravom vremenu i to je fakat i treba nam mnogo truda i mnogo koncentracije da bi održali svoje zdravlje, da bi živeli bez stresa. Vrlo je naporno. Ja smatram da uspevam da živim zdravim životom, ali je izuzetno naporno. Ali plodovi zdravlja i plodovi dobre kondicije, mentalnog zdravlja, zdravog duha su nemerljivi, misleći. Izvor svake sreće je zdravlje i duha i tela. Mislim da živimo u svetu nezdrave hrane i da moramo da povedemo računa o to, naročito na nešto što sam ja u poslednje vreme povedao računa, to su konzervanci i veštački aditivi. Ko se malo pozabavi i krene da čita po literaturi, u literaturu, može da vrlo vidi kako se hrana razlikuje, koja je veštačka, koja je prirodna. Još nismo došli u onaj stadijum kao što je zapad, a to je organska hrana, neorganska, ali mislim da bi lagano trebalo se spremimo za to. Mi smo jedna organska sredina, tako da još uvek nam je sve to nadohvat ruke i nadam se da još dugo neće doći taj period apsolutno veštačke hrane. I naravno fizička aktivnost. Fizička aktivnost, trudim se kad god mogu da sam fizički aktivan, rekreativno. Sport nije moj posao da bi se njime bavio profesionalno, ali neprestano i kontinuirano se rekreativno bavio. Plivanjem, trčanjem, ma hodom na otvorenom, bilo kako, samo da je moje telo aktivno. I naravno, iznad svega, zdrav duh. Moramo da očuvamo mir u sebi i moramo da verujemo u ljubav i da negujemo ljubav. I imamo tako divnu veru koja nam to, onako, kroz otvorene knjige vrlo saopštava, to je naše divno pravoslavlje. Svako može da ima svoju veru, svako može da se veže za nešto, ali bitno je samo truditi se da i duh ostane čitav. Jer zdravo telo bez duha čistog je samo ljuštura.